Ekipa Južnih vesti danas se nalazi na jednom posebnom mestu gde se zbrinjavaju povređene, ostavljene i zanemarene životinje koje se nakon lečenja vraćaju u prirodu, udomljavaju ili dobijaju trajan smeštaj ovde u Niškom zookutku. Iza sada razigranih životinja kriju se ne tako lepe priče koje bi svima trebalo da posluše kao primer kako se ne ophoditi prema životinjama. O tome danas razgovaramo sa Dušanom Stojanovićem, predsjednikom Niškog zooplaneta. Dobar dan, Dušane, i hvala ti što ste nas ugostili ovde. Dobar dan, hvala i vama što ste eto odvojili 15 minuta da popričamo malo o zaštiti životinja. Evo za početak da kažemo koliko životinja ovde trenutno boravi. Trenutno u zookutku imamo oko 200 životinja, 200 jedinki, negde oko 30 vrsta raznih životinja, što divljih, što domaćih, što egzotičnih kućnih ljubimaca. Rekla sam u najavi da se iza priča ovih životinja koje su sada dobro ne kriju tako lepe priče. Dok mi budemo razgovarali o tome, gledaoci će imati priliku da vide kadrove sa tim životinjama. Prva i meni nekako najinteresantnija priča je priča o prasici Dari. Svinja Dana, da. Pošto je već ona starosti negde oko 4 godine, tako da je već nije više prase kako je mi zovemo, jer je ona stigla kao prase kod nas. Ona zaista imala, da kažem, tužnu priču sa srećnim krajem. Rođena je kao bolesno prase, tačnije prase sa deformitetom kičme, koje nije mogla da stoji na zadnjim nogama. I žena koja se u tom trenutku našla, iz Slovenije je poreklom, je čula da se u komšiluku rodilo prase koje ima problem sa kičmom i sa nogama, i ona se brinula o njemu nekih 6 meseci. Nakon toga je našla naše udruženje, jer je iz Srbobrana Dana stigla, kontaktirala nas je, zamolila nas je da li bi je mi prihvatili, da li bi se brinuli o njoj. Mi smo naravno prihvatili i ona nam i dan danas pomaže oko organizacije hrane i svega što je potrebno za Danu. Tako da evo Dana već 4. godina kod nas. Naravno ima posebnu ishranu, jer ne može ni da bude da kažem u nekoj težini koja bi njoj remetila, s obzirom da ne može na zadnje noge da stoji. Tako da ima korigovanu ishranu. Imala je dva para kolica do sada, ali nažalost polomila je i jedna i druga. U fazi je izrada trećih kolica koja će biti mnogo, mnogo jača kako bi izdržala, jer ona zaista je radosna i razigra se kad je stavimo u kolica, tako da vrlo kratko traju. Ali bitno da je ona srećna, da ima ljubav i pažnju i negu naših volontera ovde u zookutku i da joj posvećujemo pažnju, i njoj je zaista lepo. Da, pored Dare imamo konje, magarce, ovce, tu i jedan magarac, malo pre smo pričali, koji je spašen iz klanice, je li tako? Tako je. To je magarica Marica. Nju smo spasili, ona ima problema sa plućima i srcem. Naišli smo na nju tako što smo išli da spasimo ponija Fiću, koji takođe ima zanimljivu priču, gde su pala štalska vrata na njegova leđa i on je bio nepokretan, ljudi su ga dali na klanicu, ali eto, saznali smo za taj slučaj, otišli smo, zahvaljujući našim sugrađanima i ljudima koji nas prate i podržavaju, uspeli smo da sakupimo novac da Fiću otkupimo. To je baš bilo ono u vreme korone kad je sve bilo zatvoreno. Kada smo otišli njega da preuzmemo, tada sam gledao Maricu, pitao čemu se radi, i tada smo i nju spasili takođe. Ona naravno sada mnogo bolje, primala je određenu terapiju, tako da nema te srčane aritmije i gušenja koja su nastajala, zbog čega je i prodata. Fiće je naravno posle 3-4 meseca kroz tu terapiju, negu, razne injekcije, masaže i razne masti za oporavak kičmenog stuba uspeo da stane na svoje noge, sada već trči, galopira, tako da, videli da je smo jedan da je zdrav konjić. Da. Na koje životinje ovde ljudi mogu da nađu, a ne sreću se svuda i svakodnevno? Pa ono što su, kažem, nesvakidašnje životinje jeste srndać, Radovan, koji je takođe sa 4 dana starosti došao kod nas, gde ga
ga je čovek našao ovaj, dok je kosio livadu, tako da je ona već četvrta godina ovde kod nas, naviknut je na ljude, voli da se druži vikendom i kada dođu posetioci da im priđe, da pojede hranu koju mu pruže, tako da je on onako jedna od interesantnih i atraktivnih životinja. Pored toga tu su magarci, jer opet magarce ne možemo da vidimo ovaj, niti u gradu, a i čak i u selima ih nema. Ona je, to je naša stara autohtona rasa, balkanski magarac, koja je zaista ovaj, da kažem, nema ih puno, tako da je ljudima zanimljivo da vide eto te neke vrste životinja koje nisu svakidašnje. Najmlađim posetiocima su interesantni patuljasti zečevi, jer sa njima nekako najbolji kontakt ostvaruju i ovaj, oni im se zaista raduju kada dođu ovaj, i da uzmu hranu od mališana, tako da ovaj, su nekako onako privuku veliku pažnju kod naših najmlađih posetilaca tokom vikenda. Kad smo kod patuljastih zečeva, bit ćete deo akcije udomljavanja i rekli ste da ćete tamo poneti sa sobom neke od zečeva i tom prilikom ste mi pomenuli da ih je sve više na ulici, što je čudno. Obično smo navikli na pse i na mačke. Tako, poslednjih par godina nisu samo psi i mačke životinje koje su napuštene, već su i patuljasti zečevi. Znači, imali smo razne ovaj, aktivnosti zbrinjavanja upravo patuljastih zečeva, što su ih ljudi nalazili u parkovima, ispred kuća, nama su ovde donosili, ostavljali u kutiji. Tako da su i to postale napuštene životinje. Pored toga tu su i hrčci, zatim morski prasići, činčile takođe, čilanske veverice. Pre par godina smo imali situaciju gde je kave sa 11 čilanskih veverica ostavljen pored kontejnera i to bukvalno usred zime. To su ipak tropske životinje koje ne podnose niske temperature, tako da nažalost, eto, sam taj slučaj iznošenja tog kaveza sa 14 jedinki, 5 su uginule, 9 su ostale, uspeli smo da ih očuvamo i da ih udomimo kod odgovornih vlasnika. Pretpostavljam da do toga dolazi negde zbog toga što ljudi nisu svesni šta sa sobom nosi čuvanje i briga o tim životinjama. To je najveći problem, zato mi se trudimo da kroz naše aktivnosti, putem i naše aplikacije, putem web sajta, čak i putem telefona da informišemo građane i bukvalno pozivamo sve one koji žele da imaju nekog kućnog ljubimca pre nego što se odluče i uzmu nekog kućnog ljubimca, da se posavetuju. Ne mora sa nama iz Zooplaneta, mogu naravno da pitaju i stručnjake iz veterinarskih ambulanti, jer će ih ljudi uputiti na pravi način. Znači, mora da znamo koliko imamo vremena da posvetimo upravo ljubimcu koga planiramo da uzmemo, koliko i prostor imamo da ga čuvamo. Znači, da li je to veliki pas? Ako je veliki pas, on ne može da živi u stanu. Znači, on traži opet dvorište, traži svakodnevno izvođenje, izlaženje i strčavanje. Ako imamo patuljastog zeca, nećemo ga čuvati onim malim kavezima koji se prodaju u pet šopovima, jer to nije adekvatno mesto za njihovo čuvanje. Ipak on traži isto kretnju, traži istrčavanje, traži zanimaciju i igru, ali sa druge strane moramo obezbediti opet kablove, nameštaj da ne dođe do pravljenja štete u samoj kući i da ne dođe do strujnog udara, jer mnogo, imali smo dosta slučajeva gde upravo se jave ljudi da im je zec pregrizao kavez i nastalo je došlo je do uginuća usled strujnog udara. Tako da moramo da vodimo računa koju životinju biramo i koliko imamo vremena da joj se posvetimo. Pošto se bavite zbrinjavanjem životinja, na šta, kako ljudi treba da reaguju kada vide negde povređenu životinju ili na koji način oni sami mogu da reaguju, prosto da bi eto na taj način pomogli i rasteretili možda vas? Pa sve zavisi koja životinja je u pitanju. Znači, ako je neka kompleksnija, neki kompleksniji slučaj, ozbiljnija povreda ili u pitanju neka opasnija ili egzotičnija životinja za koju ne znamo da li može da nas povredi. Takođe, pre bilo kakvog zbrinjavanja treba da se identifikuje vrsta i da se proceni koliko je moguće, da li ona boluje ili možda od neke zarazne bolesti. Mnogo je, drago nam je da sve više i više ljudi hoće da pomažu životinjama kada nađu povređenu životinju, zbrinu, odnesu kući. Ali nije uvek i u svakom trenutku pomoć ako životinju uzmemo i odnesemo je kući. Naprimjer, imamo mladunce, u proleće se najviše javljaju, ispadaju mladunci sove iz gnezda, mladunci vrana, gačaca, svrake, vetruški. Znači, te sve ptice nakon ispadanja iz gnezda, znači, imaju taj svoj prirodni tok. I upravo to je ono, znači, mi treba da ih ostavimo pored roditelja. Ako su slučajno ugroženi, ako u blizini ima nekih predatora poput nekih većih pasa, mačaka ili nečega, treba tu pticu da pažljivo podignemo na neku obližnju granu ili neki
krov obližnji i roditelji će se o njoj brinuti jer ona je tada u fazi proletanja. Znači isto kao mi kad učimo dete da prohodava, tako i roditelji uče ptice da prolete. I ona kad izađe iz gnezda neće moći istog trenutka se vine u visine i da leti, ne znam, kao i njeni roditelji. Već se sleti na tlo, pa je onda izbezumljena gde je to došla, pa dok osmotri tu situaciju. Znači njima treba 3 do 7 dana da se adaptiraju na okolinu i da steknu kondiciju da mogu normalno da nastave sa svojim životom u prirodi. Iz bezbednostnih razloga govorimo isto kada se radi o bolesnoj životinji. Moramo da vodimo računa da ne uzimamo svaku životinju u golim rukama. Zato što ne znamo da li je možda neka zarazna bolest koja je zoonoza i možda se prenese na nas same. Ili da unesemo taj virus u kuću ili stan. Zbog toga moramo da vodimo računa, jer ako zbrinemo bolesnu životinju, da je zbrinemo, da stavimo pre toga rukavice, u neku posebnu kutiju i kod veterinara. Nikako u kuću, nikako znači neproverenu životinju ne smemo da dovedemo u domaćinstvo, jer možda imamo neku drugu životinju u kući kao ljubimca, pa možemo prenesemo tu bolest. Tako da uvek savjetujemo svima koji žele da pomognu životinji, naravno da nam je uvek potrebna pomoć i podrška ljudi, ali da se pre toga posavetuju koja je životinja u pitanju, na koji način možemo da joj pomognemo, i u stvari na koji način oni mogu da pomognu, da li je to odhranjivanje mladunaca ili možda odvoženje životinje do veterinara. I zaista mi je drago da mnogi ljudi žele kada zbrinu životinju da je donesu upravo ovde kod nas. Jer na taj način nam opet pomažu da smanjimo troškove izlaska na teren i dodatne troškove koji nastaju. Tako da nam znači i tekako pomoć građana i Niša i Nišavskog regiona. Kad smo kod tih troškova, jedan od načina je i program terenskog jahanja koji vam takođe preko kog uspevate da dođete do određenih sredstva, da se brinete o životinjama, o kakvom programu se Tako je. Pored, znači, same posete tokom vikenda, pružamo i usluge terenskog jahanja, tačnije avanture u prirodi. Imamo za sada 4 terena. To su teren do spomen parka Čegar, teren do Srećkovog vrela, do Latinske crkve, do izletišta Dabilo. Tako da svi koji žele da uživaju na konjima u prirodi mogu da nam se jave putem Instagrama ili Facebooka, da zakažu svoj termin i da uživaju u prirodi. I ono što je bitno, ne mora da znaju da jašu. Tu su naši vodiči koji im se posvećuju i njihove samo da dođu i da uživaju svo to vreme. A naravno, sav prihod od terenskog jahanja ide upravo za održavanje ovog prostora, nabavku hrane, prostirke, preventivne zaštite za životinje koje zbrinjavamo. I šta je najpotrebnije za okutku? Pa sad, s obzirom da ide zima, uglavnom je najpotrebnija hrana. Znači, nama je potrebno još nekih 3000 bala sena da pribavimo. Naravno, tu su i žitarice. S obzirom da su cene se bukvalno troduplirale što se tiče žitarica, zaista imamo sada problem oko obezbeđivanja količina koje su nam potrebne. Tu je pšenica, kukuruz, ječam, ovas, suncokret i druge žitarice sa kojima hranimo sve ove životinje. Pored toga, tu je naravno su medikamenti za preventivnu zaštitu životinja. Pored toga, pošto životinje u prostoru u kome žive vremenom se i ošteti, tako da moramo da radimo i rekonstrukciju objekata u kojima trenutno žive životinje, zatim izgradnju novih objekata za neke novo pristigle životinje, tako da može i donacija u građevinskom materijalu i u tim drugim stvarima. Pored toga, može i novčana donacija ili vikendom kada nas posete da ubace novac u donatorske kutije koje ih očekuju ovde u zookutku ili da uplate na žiroračune udruženja. Eto da preciziramo kada je kutak otvoren za posetioce. Kutak je otvoren za posetioce subotom i nedeljom od 11 do 17 časova, to je zimsko vreme, radno vreme je zbog kutka, a letnje radno vreme je do 19 časova. Tako da tada mogu da uživaju sa životinjama, da hrane životinje, da jašu konja ovde naravno u našem prostoru, da se osveže nekim od naših domaćih sokića koje prave naši volonteri ili da popiju šoljicu kafe. I kakve aktivnosti imate, je li imate neke nove aktivnosti u nekom daljem periodu ili ćete se držati ovog programa koji trenutno imate? Pa mi stalno obogaćujemo sadržaj naših aktivnosti. Za sada, pored aktivnosti zbrinjavanja životinja i tih vikend aktivnosti rada sa posetiocima, uvek se otvaraju neki novi projekti i osmišljavamo neke nove ideje gde kroz edukaciju i javno informisanje sugrađana želimo na neki kreativan način da opet doprinesemo zaštiti prirode i zaštiti životinja. Naravno, bliže se novogodišnji praznici, pa imamo tako zanimljivo i interesantno iznenađenje i tokom novogodišnjih praznika, gde će mališani takođe uživati u programu koji pripremamo. Tako da, to je to za sada. Evo, jel može jedna
poruka za kraj, za sve one koji nas gledaju, zbog čega su nam životinje bitne, zbog čega je bitno da brinemo o njima? Pa životinje su deo ove planete, tako da ne treba samo mi da im zauzimamo prostor, već moramo da omogućimo i njima stanište za normalan život. Ono što je takođe bitno, da treba da delimo planetu sa životinjama, da se brinemo o njima, jer one mogu da se brinu o sebi u svom prirodnom okruženju, ali kada su u urbanoj sredini, opet dolazi do nekih komplikacija. Tako da ako čuvamo kućne ljubimce, mora da ih gledamo kao člana porodice. I da ne posvećujemo pažnju životinjama samo na Svetski dan životinja, već svaki dan, na bilo koji način, koliko može. Da li je to činija sa vodom na terasi za ptice ili činija ispred kapije za druge napuštene životinje, da li je to možda neka hrana ili možda neka spašena, izbrinuta životinja koja će sigurno da vam ulepša život i da vam oplemeni životni prostor. Dušane, hvala puno na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu i puno sreće u daljem radu. Vama hvala što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Todorović.